ali, drugom prilikom. Ali zapravo je dojam da trenutačno, pogotovo sve što se događalo sa Bajevićem, pa onda Petev, za kojeg se nekako očekivalo da je tu doveden kao neka tampon zona izbornika, ne? Da je situacija sad možda najgora što se reprezentacije BiH tiče. Jel imaš taj dojam? Pa vidim, znaš šta, ovako, mene se tu desilo da sam ono, prvo ono, mon života, znaš, ono, pratio repku ko gledalac, ko navijač, i se znao, znaš, ono, kao neki likovi nedobronamerni su mislili kad se ja pojavio, sve to ćemo kasnije, 2009. Znaš, kao on sad meni došao, kao 2009. I onda kad ja njima iz Biflan koji igra 96. On kao, a, ovo, daj, mislim, ono, znaš, budimo ozbiljni, jel? Tako da se ne vraćam na to da sam vam sve znao, ali ono da kaš medijski sam bio uključen od tog perioda, naravno. I da se ne vraćamo na to preterano. Ja danas kad sam baš pričao s Gojakom i Menalom, kad smo bili mi svi ekipa, ali kad mi smo od Zagreba uformili tu ekipu s Denisom Draganovićem na čelo, kao da smo u nekom tranzitnom periodu. I ono što je najgore je što javnost je digla ruke. Znači, ja sam tu ono što kažu, znaš, ono kao 12 godina unutra i sad ti tačno vidiš da je Bosna i Hercegovina jako čudna po tome da nema te neke velike euforije. I onda kad odaš na to da do Kuvajta nismo nikog dobili, jel, uz Gibraltar, Andoru, da se ne brukam, ono, koji ima onu najdužu seriju bez pobede, Bosna uvijek ono ide kad je taj adrenalin dobar i kad je skup svega. Znači, kad smo otišli u Brazil, imao si igrače, imao si ozbiljnog selektora, imao si navijače, imao si moju malenkost, jel? I mog šefa Senada koji smo to medijski pratili. Onda kad je svako dao neki svoj doprinos, jer ja dosta patim od te energije, majke mi. Ja mislim, ono, to sam rekao prenosu Veleža, rekao, ajmo ljudi, ono, kad smo gubili od Ajka 0-1, aj nema veze, aj malo energije, dajte svi, pa može se svako dobiti, razumeš, ono, to tako da ide. I onda je to, sve se bilo poklopilo i ne zaboravi da smo mi pre toga Čirom imali baraž i nama je baraž bio ono, znaš, kao, to se podrazumeva, da. Izgubili smo dva baraža od Portugala i nakon Brazila smo sa Baždarevićem, sa Mešom izgubili onaj baraž od Irske. I onda, nevjerovatno, iz nekog razloga, nije meni da fale igrači, nego počinje nekako se to, ne znam, ono, prosinečki je dobro krenuo naš onoj Ligi nacija, međutim, ta Liga nacija je okej, bila priprema, dala ti je baraž, onda katastrofalno odigraš onaj kvalifikacije, dođe Bajević. Ja sam mislio, rekao, aj, Severna Irska, ono, Norma Whitesidea, znam iz 80. Naš, nisu oni nikad imali čak i Wales bolje od Severne Irske. Dora George Best je, izvinjavam se, Severni Irac, ali nije to sad neka toliko fudbalska nacija. Onda je to izgubiš, onda je to potpuni ponor u raspoloženju. Onda mi se desi, mi igrali prijateljsku utakmicu s Crnom Gorom, ja tad bio u Maglaju, pitam neke ljudi na ulici, jer ako ću gledati, koju je utakmicu? Znaš, kakav je to ono kao moment da 7-8 godina nakon što te svaki čovjek na ulici pita za reprezentaciju, doživiš da čovjek u nekom malom, simpatičnom bosansko-hercegovačkom mjestu ne zna da igra reprezentacija. I sad kad je ovo sve krenulo i ta negativnost, taman taj bod protiv Francuske da malo to vrati, onda se, što kao je Menalu, mislim, ona, znaš, kao Luka, daš gol za 2-1, sine, Boga mi, ono, poslije dugo vremena mislim da je taj looking goal bio baš ono burno prost nas, toliko neuspeha. I onda, ono, znaš, kao primiš onakav gol. I što je najsmešnije, nisu izgubljene šanse, jer je to najčudnija grupa, mislim, u istoriji. Samo se igra nerešeno, da. Da, ali realno jako je teško Ukrajinu, mislim, naš, ono. Treba biti realan, tako da, iskren da bude, koliko god da sam optimista po prirodi, toliko mislim da se već treba praviti plan za 2023. godinu, ali okej, znači, trebaš dobiti 4 utakmice od 4. Znaš,